Poštovni gledalci, dobroveče. Večeras je pred vama prva četvrtfinalna emisija u našem jubilarnom ciklusu na koji smo veoma ponosni jer slavimo 25 godina TV Slagalice. Naši prvi četvrtfinalisti su Marijana Gojković i Petar Rogan. Upoznali ste ih po izvanrednom znanju i sjajnim rezultatima i evo ih večeras ovde. Marijana je na poziciji plavog takmičara, podsjetit ću vas, ona je profesorka rumunskog jezika, ali radi kao medicinska sestra u vrtiću i mama dvojice dečaka. Mali su još uvek. Jeste li uzbuđeni što ste došli do četvrtfinala? Ja sam. Kako ne? Dobro. Na rumunsku bi glasilo Čefać ili kako ste? Bine, muljcume se. Dobro, važno je da ste dobro. Evo istog pitanja i za Petra Rogana koji je profesor fizičke kulture i dolazi nam iz Kragujevca. Je li o vama uzbuđenje raste? Jo, jeste. Svaka emisija je sve bolje. O, to je dobro. To je dobro da ne menjamo onda. Dobro. I vi imate dvoje dece, malo su stariji od Marijaninih. Pa da, sin je 22 godine, ćerka 18 i iskoristio bih ovu priliku da ih pozdravim. Ajte, svaki poen za njih, može? Naravno. Ali isto želimo i Marijani. Evo nama naše slagalice. I evo prvih slova koje će biti osnova za prvu najdužu reč. Marijana, vi ćete ih odabrati. Izvolite. Hvala. Stop. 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 T i? Stop. M g? Stop. O e? Stop. N a? Stop. N z? Stop. T i? Vreme? Marijana, odabrali ste 12 slova, a koliko ste upotrebili za prvu reč? 8. A vi, Petre? Isto 8. Da čujemo reči. Mizogeni. Mizogeni. Vaše? Nameniti. Nameniti. Dobro. Prihvatamo mizogeni, naše animozitet i sadrži 10 slova. Evo drugih slova. Sada je Petar na potezu. Da vidimo ta slova. Izvolite. Hvala. Stop, stop. N A? Stop, stop. E T? Stop, stop. P R? Stop, stop. NS. Stop, stop. EČ. Stop, stop. AM, vreme. Petre, da li je u drugoj reči možda više od 8 slova? Nije 8. I dalje 8, nije loše to. Kako je kod vas, Marijana? 7. Da čujemo reči. Spremanje. Spremanje, vaše? Sretanje. Sretanje? Da. Dobro. Prihvatit ćemo spremanje, naše je raspamećen i sadrži 10 slova. Osam osam, to je rezultat na kraju prve igre, zato su najbolji u četvrtfinalu. Evo šta će doneti druga igra, a to je igra Moj broj. Marijana, vaš broj je? Stop, stop, stop. 716. Stop. Koristit ćete brojeve? Stop, stop. 5-8. Stop. 3-5. Stop. 15-25. Vreme. Thank you.
Marijano, da li imate tačan broj? Ne, 500. A vi, Petre? 715. Hajde da vas čujemo. Otvorena zagrada, 3 puta 8, plus 5, zatvorena zagrada, puta 25, minus 15, plus 5. Odlično, evo novih 10 poena za vas. A evo i kompjuter je došao do broja 715 i to na ovaj način. Otvorena zagrada, 15 plus 3, zatvorena zagrada, puta 8 puta 5, minus 5. Da vidimo koji će broj odabrati Petar. Izvolite. Stop, stop, stop. 545 i u postupku računanja koristit ćete brojeve 9-1, 4-8, 10-25. Vreme. Petre, da li sada imate tačan broj? Ne. Nego? 549. A vi, Marijana? 250. Izvolite, Petre. Otvorena zagrada. 10 plus 8 plus 4 za otvorena zagrada. Puta 25. Minus 1. To je broj koji ste prijavili, donao vam je novih 10 poena, a do broja 545 se može doći na ovaj način. 25 puta 9 plus 10 puta 8 puta 4. A u narednim trenucima do rešenja ćemo dolaziti korak po korak. Evo kako večeras počinjemo. Ima je hrana. Šta kaže? Dalje. Kako? Dalje. Izvolite vi, Petre. Ukus. Nije. Ima je i vino. Izvolite. Kiselost. Ne. Skladište. Nije. Može da bude visok. Temperatura. Nije. Petre? Da. Idemo dalje. Konstantno napreduje. Šta bi moglo biti, Marijana? Dalje. Šta vi kažete, Petre? Da. Idemo dalje. Ima svoj višak. Recite. Dalje. Da. Dobro, kako kažete. Može da bude nano. Vrednost? Ne. Tehnologija. Tehnologija, tako je. I evo, poslednje koraka, njen fakultet je zajedno sa metalurškim. To je tehnologija. 6 poena, nije loše. Važno je da se niša, svaki se računa. Evo, dela igre u kome vi imate prednost, počinjemo. Može da bude konj. Šta kažete, šta bi moglo biti? Pravo. Ne. Dalje. Može da bude goveče. Petre? Kopitar. Ne, Marijana vi? Dalje. Treći korak glasi, ima ga flaša. Da li je jasnije? Da. A vama, Marijana? Grlo. Odlično, tako je, to je grlo. I evo preostalih koraka. Duboko je raskrinkalo Niksona. U nekim kulturama njime pevaju. Ima ga sijalica. Knedla u njemu predstavlja problem. To je grlo, odlično, Marijana, 17 poena za vas. Smanjila se razlika, očigledno će biti uzbudljiva partija, ali da vidimo šta će doneti skočko. Da vidimo i vašu prvu kombinaciju, Marijana. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena. Skočko, skočko, pik, pik. Tri pogođena, jedan nije na svom mestu. Skočko herc, pik skočko.
Dva pogođena ovoga puta nisu na tačnim mestima. Pik skočko, tref, tref. Tri pogođena. Pik karo, tref, tref. Dva pogođena. Pik skočko, zvezda, tref. Petre, pokušajte vi. Pik skočko, tref, pik. I upravo tako glasi tačna kombinacija, prva u vašem slučaju koja vam je donela 5 poena. Ali da vidimo, kako ćete početi, evo, ređenje simbola i to u vašoj prvoj kombinaciji. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena ne na adekvatnim mestima. Tref, tref, pik, pik. Jedan pogođen. Tref, herc, herc, skočko. Tri pogođena, ali nisu na tačnim mestima. Herc, tref, skočko, karo. Tri pogođena, ovoga puta samo jedan nije na dobro mesto. Zvezda, tref, skočko, herc. Odlično. To je ta prava ili tačna kombinacija koja vam je donela novih 10 poena. U prvom delu naših spojnica povezivaćemo osvajače većeg broja olimpijskih medalja u plivanju i njihove zemlje. Marijana, počinjemo od Rebeke Adlington. Odakle je ona? Australija. Ne, Ian Thorpe. Holandija. Ne, Chad Leclo. Holandija. Ne, Kristina Egirsegi. Ukrajina. Ne, Kristina Oto. Istočna Nemačka. Tako je. Kirsti Coventry. Australija. Ne. Jana Kločkova. Rusija. Ipak ne. Michael Phelps. Velika Britanija. Ne. Inge de Bruin. Australija. Ne, i Aleksandar Popov, Rusija. To je tačno. Dobro, dva poena. Plivanje nije baš vaše, ne, da? Dobro, da vidimo ovaj... Petre, vi ste profesor fizičke kulture, ajte da počnemo. Rebeka Adlington. Južna Afrika. Ne. Ian Thorpe. Australija. Tako je. Chad Leclo. Zimbabwe. Ne. Kristina Egirsegi. Mađarska. Tako je. Kirsti Coventry. Južna Afrika. Ne, Jana Kločkova. Ukrajina. To je to, Michael Phelps. Sjedinjene Države. Tako je. I Inge de Bruin. Holandija. Tako je. Mi ćemo povezati preostale plivače. Rebeka Adlington dolazi iz Velike Britanije, Chad Leclo iz Južne Afrike i Kirsti Coventry iz Zimbabvea. Dobro. Evo drugog dela spojnica, možda bude jednostavnije. Spajat ćemo države sa njihovim službenim jezicima. Petre, koji se jezik govori u Burkini Faso? Francuski. Tako je. U Andori? Katalonski. Odlično. Angola? Engleski. Ne. Dominika? Španski. Ne. Dominikanska republika? Španski. Koja je Etiopija? Engleski. Ne, Butan. Pazite na vreme. Engleski. Ne, Surinam. Holandski. To je to, Kambodža. Kmerski. I Bahrein. Šta kažete? Arapski. To je to. Pa dobro, nije loše. Nastavljamo sa filologom, može? Angola? Portugalski. Tako je, Dominika? Amharski. Ne, Etiopija? Engleski. Ne, i Butan? Engleski. Ne. Evo, povezat ćemo mi. U Dominiki se govori engleskim jezikom, odnosno govori se engleski, u Etiopiji amharski, a u Butanu jezik džonka.
A mi nastavljamo da sakupljamo poene, odnosno to će činiti Marijana i Peter. Evo prve prilike za to. Pod kojim imenom i prezimenom je poznata pevačica Lepava Mušović, koja izvodi pesmu od izvora Paputić? Brže, Marijana? Lepa Lukić. To je tačan odgovor. Idemo dalje. Sudeći po grbu Narodnog pozorišta u Beogradu, koja je godina njegovog osnivanja? Marijana? Probat ću 1839. Ne, 1868. godine je nastalo Narodno pozorište u Beogradu. Otvaramo treće pitanje. Čiji prolaz razdvaja ognjenu zemlju od južnoameričkog kontinenta? Petre? Magellanu. To je tačan odgovor. Evo novog pitanja. Glumica Meghan Markle je udajom za britanskog princa Harrya postala vojvodkinja od... Petre? Kent. Ne, od Saseksa. Evo petog. I iz koje su zemlje bili nadrealistički slikari René Magritte i Paul Delvaux? Marijana? S Francuske. Iz Belgije. Otvorit ćemo šesto pitanje. Kako se zvao prvi rimski car? Oktavijan Avgust. Evo novog. Jedna astronomska jedinica približno je jednaka udaljenosti Zemlje od kog nebeskog tela? Javio se Petar. Od Sunca. To je tačan odgovor. Pred nama je osmo pitanje. Koja francuskinja igra glavnu ulogu u filmu I Bog stvori ženu? Katrin Deneuve. Brigitte Bardot. Evo pretposlednjeg. Kako se naziva čin davanja milostinja koji predstavlja jedan od pet stubova islama? To je zekat ili zećat. I ovim pitanjem završavamo večerašnje izdanje igre Ko zna zna. Srbija je 2018. godine postala prvak sveta u ženskoj odbojci, a koja Srpkinja je najbolja igračica prvenstva? Tijana Boško. Tako je, odlično. Prva asocijacija otvara Marijana. Kako počinjemo, Marijana? A3. A3, budilnik. Pod A, sat. Ne, Petre? A1. Spas. Zvon. Tako je. Konačnu crkvu. Nije. B3. Đule. Pod B, Van Gogh. Ne. B1. Hrana. To nije konačno ronilac. Nije. B2. Cev. Pod B, zrno. Ne. V2. V2, ruža. Pod B, top. Tako je. Zvono, top. Šta bi moglo biti? Konačno mesing. Ne. Marijana, vi? V3. Veter. Da nije konačno gluv. Ne. V4. Trešnja. Šta konačno gvožđe. Ne. V1. Arhipelag. Dalje. Idemo dalje. G4. Preslačenje. G, garderob. Ne. G3. Adam i Eva. Dalje. Petre, otvorite polje. G2. Igrica i požurite. Pod V, Japan. Tako je. Ah, nije bilo vremena. Pod G je još ostalo zmija i ova četiri pojma, zvono, top, Japan i zmija, su nas dovele do konačnog rešenja, a to je car. Car zvono i car top su znamenitosti Moskve. Japan je jedina današnja država na čijem čelu je car i zmijski car. Evo druge asocijacije. Vi određujete njen početak, Petar. Izvolite. Hvala vam. V3. Čišćenje. K
Колу на В метл. Не. В 4. Деда Мраз. Далее. Б 1. Синдикат. Колу на В Нова година. Не, ние. Б 2. Спортске. Спортске игре. Под В е Димњак. Тако е. А под Б? Или конечно, шта вам је сгодније? Конечно, Оджачар. Не. Б 4. Млади. Конечно, Рода. Не. Г 4. Аутопут. Далје. Г 1. Видео. Г надзор. Не. Г 3. Upozorenje. Pod G znak. Nije. G 2. Lepljiva. G traka. Traka, tako je. Biste mogli konačno? Dalje. A 3. Gramatika. Pod A jezik. Ne. A 4. Gruba. A greška. Odlično. I konačno glasi? Dalje. Izvolite vi. B 3. B 3, tako je, mesec. Šta kažete? Dalje. Petre. Dalje. Marijana, sekund ili nanosekund, ništa. Ovako, konačno je fabrika, a pojmovi koji su nas doveli do konačnog rešenja su greška, radnik, dimnjak i traka. Evo i zašto. Fabrička greška, fabrički radnik, fabrički dimnjak i fabrička pokretna traka. Prva četvrtfinalna slagalica završila se ovim rezultatom. Marijana je osvojila 33 poena, a Petar 97. Pretpostavljam da niste baš mnogo. Nisam zadovoljna. Ne mogu ni da kažem, ali... Da, nisam zadovoljna, ali dobro. Preostaje nam još jedna partija, pa ćemo vidjeti. Biće bolje, da. Petre, vi da nastavite tako? Pa, trudit ću se joj bolje, ako je moguće. Mislim da protivnici imaju preveliku tremu. Znači, jednostavno, može ona sigurno bolje. Taman ima 24 sata do sutra uveče da se relaksira, pa da vidimo u punom svetlu može ona. Uostalo ne bi bilo u četvrtfinalu, da nije tako. Završavamo na ovom mestu večerašnje TV slagalicu. Budite se nama i sutra uvečer se nastavlja naše četvrtfinale. Dakle, emisija će biti sve zanimljivije i uzbudljivije. Sve najbolje vam želim.